Lois! Lois! Mama! Stewie, šta ti je bre? Trebalo bi da spavaš do sad. Ne mogu da spavam, Briane. Gde ta žena? Treba da mi pročita priču pred spavanje. Otišla je da donira krv. Možda ja mogu. Da ti pročitam ovu. Zove se apatični George. George je pre bio radoznao majmun, ali nakon 1 meseca u zoološkom samo je čekao da stigne hrana. Čuvari su ga terali da se pari, ali i za to je izgubio volju. 20 godina i milioni dolara zoološkog prihoda kasnije, umro je. Dobro, dosta više. Dobro, znaš šta? Znam šta će ti pomoći da zaspiš. Čekaj tu. Baš se nadam, jer sam sve pokušao. Brojanje ovaca, zamišljanje u spavanki, čak sam unajmio i peskara. I pesak, i pesak, i pesak, i pesak, i pesak, i pesak, i laku noć! Okej, daću ti malčice ovoga. Trebalo bi da radi. A šta je to? Sirup za kašalj. Nije baš za decu, ali ne škodi jedna čašica. Znači od ovoga Lil Wayne uvek za malo umire. Ovo je tako upuštajuće. Mogo bih se navići, kao što sam navikao da nosim evropski pampers. Zanemarite me, sam uzima malo sira i tikveša. Ako ikome zatrebam, bit ću pored bazena sa svojom neobično seksi devojkom sa tamnim zubima. Stewie, šta radiš to? Briane, otuli si svuda sam te tražio po ovom stolu. Znaš, moram ti reći, ovo luče koje si mi dao spašava život majke mi. Spavao sam kao zaklan. I znaš, obično se budim 5 do 6 puta da vrištim i kmečim, ali znaš šta? Samo sam prespavao. Stewie, rekao sam ti da se drži alkohol, nije za decu. Ti nisi za decu. Stewie, pijan si. Branko, sam ozbiljan. Ja ne pijem ujutru jer moram da sletim na pistu. Ajde bre, mora da te vozim u obdanište. Okej, u redu je. Smiri se. Mislim da sam pogrešno obuo patike. Pa nije valjda već 9:15. Lois, ajde idemo. Briane! Čekaj, samo sekund. Biću uskoro sa vama, ser Patkoslave. Briane! Šta je? Ajde naruči, mislio sam, ajde naručim ražnaće. Šta bre? Ražniće, ali želim ih u ovom redosledu. Paradajz, meso, paprika, meso. I ser Patkoslav bih hteo kak čamak. Mogu da idem sad? Ne, Brajo, ne možeš, Braki, treba mi tvoja pomoć. Par puta sam se ozbiljno ukakio kad i treba mi da skupiš sve pomoću ove mrežice. Da, nema šanse. Moraš, ti si mi butler. Nisam ti butler. Znam, ali zar ne bi bilo super da jesi? Bio bih tako srećan. Šta više, jedina stvar koja bi mi više usrećila bi bila da je ova kada puno jogurata. Možeš li mi kupiti jogurt? Radi li prodavnica jogurta? Ima li načina da naručim neki jogurt? Prekini više. Koji je najbolji jogurt za telo? Ko mi može spremiti lagani jogurt tretman? Ako ga još jednom tako izgovoriš, ima da te udavim. Jogurt. Vidiš, ništa nećeš da radiš. Hej, Briane, jesam li dobar dečkić?